Evo nas u stavu Jakova Kokana. Puno bujih kao jedan jači. Došao je sva bitka da je ovo. Je, čista stava. Evo. Ovo je jedan mali. O, pus. Šta je sva bitka da je? Sad si je. Ej, to je odlok ovdje, šta je? Šta je sva bitka? A? Sva bitka. Nije malo. Ovo je bačno. Daj, suđe, daj, suđe. Ovo će mi strašno. Daj suđe. I proda, da, za njega 14.000 eura i proda. Nijema pa te da. Nije mira, nije. Idu! Eee, pao smo mi došli. E, neće. E, pao smo mi došli. Toga prevea da ostaviš, ne već. Aaaa, roga jeba. Medanja, ja. Ovo snimi, ovo pazarimo sad. Jesuvojka mi ga pita. Dek je došao moj. Tri godine, tri. Mujo! Mi smo povog došli. Mi smo povog došli. On ne znao da je to Bitcoin. Taj, ovaj ovdje. Ne znao. Ovo je sa zdravljom. Pa rekao je Mura, nije top 10. Ja, Mura spustam. Ovo je najjači. Kobrica mala, jel? Ma ne, fali mu ništa. Dovin će ga desnim smrveti, to će mu biti to. Će mu bit to. Ovaj, vagal ga 8-4-5. Šta je tebe, Viki je bio... Ovo je tek sad poludija kad je došao u nas. Bolji mi je ušao. Jako je, to je medanja od Ramza. Ono je jači, jedino sa sultanom. To je moj jaran. Bolji mi je ušao, nego ne slikam. E ovo, prijatelju moj, neće da ovo s niko. Niko! Znači, nema ga na svitu da će ovo dobro s prijatelju. 3,5 godine to mi sto sad. Jel ovaj, ko ti ga ruli? Je. 3,5 godine to mi sto. Je, prijatelju. Šta kažiš ti? 4 borbe i svi znaju koga je sve likvidira i koga je doboja. Jebo te, na livadama šta ćemo to? Ma, koja livada, moj prijatelju? Njemu fali kila, još ne poče. Moro, fali 3,5 godine juncu. A! Rog isto ki u jednova medonje, gledaj. Isto zavrće ka i on. Ove noge. Molim te vidimo noge. Čigra. To je sposobno, ti ne moš vidjeti. Daj, puš ga malo vanka da snimi. A šta će ga, ne među ga puš obrniti? Tu, bajame Isusa. Pusti ga na mjeda malo. Aj, pušti Ramiz, aj! Aj, Ramiza, Ramiz je... Ramiz je institucija. A mala koga! Ajde, stave prnicu i pušti u tiri, ja sad ćemo. A, snimam objekat. Ma jebu objekat, šta će to nije? Ti se ja stala čista. Sve moraš snimati. Uzat ću mi je ovako. Ovo je pus. Ovo je bača iza druga. Najjači će biti. Čovga se riješi, a olako! Ko je? Kako nisi vidio najjačega bita, dođu vamo, ej! Da nisi vidio najjačega bita! Olako ga se riješi, a... A vi mislim da je sve najjači, jer pobjedi ti i mi... Evo, ko će me dobost? Samo rec, ko će me dobost, ovdje sjeti Vigor. Aj, rec, svoj! Kako je najjačega bita, ovaj ti nije što je? To je sino pravno. Pobjedi tri u nizu je. Ovo je najjači Big Drum! Ovo je direktno sin znači osvajati. Ko je? Evo to. Ovo je najjačega bita, tvoj je kompet. Od Smajne, po kogre način, direkt, tako je njezin sin. Ja ti daja čega bita, bomo ruči! Nema ne... Ja ti daja čega bita! Ajme, šta je to? Ajme. Daja ti bita! Šta će ovaj bit? Koja je ovo? A šta ja znam, koga ima ime? U treće, u drugi mislim će ima 3 godine. Teškaš, ja mislim. Ja, Miro. A? Če biti teškaš, hoće. Ovaj ruči. E, 3 godine ima u... Drugi mislim će imat. Samo ne znam koga će pušta razgravanje, još ja razmišljam. Olo, ol, ololi, ovoga. Ovdje sino dube. Bilo pozivno. Jedan i drugi, da. A ovo je baš isto kao ni uvo, trijamo brati ovo. Gaj, mate u mene priti, ja s ovim ja ga u tovar, ja ovdje ja u Šestanova, cukom ja ga soba vika.
sin od kobre te šarate. Ja šta, prizan je sad. Koji? Daj, daj. Ano, ja. Koliko je ovo? Koliko je kanale smeta? Ovako, ovako, široko. Da, koliko sam, ja da je široko. Ja ga ga široka stala. Treba hipov internet pokut, vidjet ću ovaj internet. Čekaj, nek te čista. Ovo je najbolja stala koja će samo zgrabiti. Ja sam kupio Ramza samo da ne bude njega. Jer ja sam lud, ja vam koja. Ali to ne more dovoz niko. Znači, neće biti pika za godinu dana koji će ga dovoziti. Nema šans. A već moka, već mu glavi. Dođi. Ja to velo ga pa je dobar, ali sad je još bilo. E, a nastaje ovo zato što moje ranje. Moje ranje. Ali ide ovo. Transfer užio, vidi. 800 kila lagan kobrica. Da li će Medonja promijeniti vlasnika? Neće. Nema ti para. Da li će Franjo... Franjo! Franjo! Da li će Medonja promijeniti vlasnika? A to će on večeras. Ništa, ništa. To večeras sutra, isto kad je on kupio. 15 do 4 ujutru će biti transfer. Čekaj, čeka aguta, pa on kako hoće. Ma, kakva aguta? Nema aguta. Ne, isto kad, isto kad je on kupio, dok se večeras to malo produži, ujutro, ujutro se transfer pravi. Ma kako? Ne, treba otići. Mene daju 10.000 eura za borbu i 5 puta sam ga mogao, dosta ja neću da, ja samo čekam ko će me isprovocirat. Jer znaš da ja ne, mene trivaju pare, ja kad vode na koridi, znači na plaću, ali kad mi se putne film, ja ga odriši na lednu bez lipeka i covida, isti kurac. Da, ono, mislim, ne da mi se bira rolo, ali vidi ovo, vidiš ovdje. Malo ga šta? Ne da. Pa ne dava nuva šta li, ali znaš ko će daći. Da, sad ste vi došli. Pa ne sviđam se, ne sviđam. Pa mi je. Evo je baš... Daj, molim te, pušta ovoga da vide koliki je van. Aj, pusti ga. Molim te, aj. Da vide vanka koliki je uštalin je mali. Aj, Abi! Let's go! Ovog će ti zdravonja odbiti. Ja isto mi znači. Znaš šta će ovi bit naprav zdravonju? Dobošće ga zabije. Kuda ćemo ovaj njega? Pušta ovoga, pa špušta njega. Slušaj. Dobošće ga zabije minute kobrca. Teško, rođe. Ajme, meni, o čeme ti pričaš? Čekaj, sad da ja ga. Mujo. Jebem bik će bit. Čovjek je da za njega pare. Znaš kak mi je došao? Sad je nikakav još. Znaš kak mi je došao? Drugi. Tu je jedno od komentara. Predaj je od svega. Od svega je predaj. Od svega. Reka je da ga je cijepio pod parazita, ništa. Mi nismo ga tijelo cijepio, računali on da. Manu napupa uši bogati, zva veterinara, da on pod parazita, ovo izašlo iz njega. Junac počeo dobijati kilo, gleda. Znaš kada vas ubila leđa, evo ovo, voci. Neće ovaj rig, samo mu triba sić da ovo vidi da mu ne utrče. A uzeli ga bez veze, gori prize, 5.500 eura traži, ja gojim na večer u 11, da traje ga ušta. To je žabe. A on da 14, da gledaj unca. Jednu fazu. Zat, za, a? Jednu izgubio, evo. Ma izgubio, a mora izgubio, nije se on tija bos. Nego on ne zna, on nema pojma. Aj Marna, aj istraj Boga. A rog, to što sada on ima on? Ima. Brz. Ko?
A, moj čevar! E, nikaj! Znaš kada sam izgubio u Šestanovcu, nikaj! Meni u Divicu se meni najviše svidi od svih bikova. Ali ovako kada sam gleda, ne znam. Da radim. Zašto njemu? Ne, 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 abi, ne, ne, abi! Ajde, ovdje niš ga, nu! Ne, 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 konap, plo, konap, plo! Plo, konap, ajde! Ajde, odriš ga. Ne, ne, možda, ne, možda. Brzan, jako ovaj marna kod kanala. Brzo! Brzo! Ništa veće nema da je, da je to rad. Abi, sad mu samo malo brašna. Abi, ne, ne, tu, ej, u jasle, u jasle. Znaš da on se ponaša kod mu je 5 godina. Brzo! Da mu je 5 godina, vidio se laju da su pokazivali zube, male zube. Ujo, ima sad, ima sam ujo, bliži da nisam. Izdo, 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 Što nije samo kabel zbacio gore? Mislio sam, ali rekli su da će me razniti struje. Samo dvije žice spoji, jedno struje. Ujo, koliko ima bikin? 950. Slikajte me lipo, vola, pa ćete mi poslati sliku. Prijatelji moji, triba, ima muda uć biku, pastir, krilanu i razval ga. I nakon uru vrimena razval drugoga. I sutra da razval trećega, i doći u mene razval četvrtoga. Ne znam, baš ja mi zabacio. Viš ti šta je, vrti mogu, a? A, dževare, šta kažeš? Nije moraš s ovim. Miso! Miso! Pa da ja edu na u deveti mjesec. Čin, sovi. Skoro 4,5 godine, da on grune je naj, on je gotov. Neće od njega ostat. Gledaj stomaka, majko. Ne moš ti to, ne znam da ga još i u ranu. Ovo je redi, ne vidim se, da. Molim. Da! Daj, molim te, dole u restoran, aj vamo smo mi naštali gore. A ko je to? Za jajce, bar. Ko je to, prtko? E, e nije nekovi drugi. A znali gdje štala, do trauma? Aj, ne mora pobijed niko, evo da je, evo ovo, ja sam savjetovao moga frenda mu, kupi ga i na Vlasinju nemoj se javljati ljudima 6 dana kada ga pušteš i namjerno se nemoj javljati ljudi, niko neće smije puštiti. Brizoni! Šta ti kažeš moj? Brizo! Ja samo slušao. Ajme! Ko si rio? Ajo! Šta ti je tvoje nemoj? Ješ, Mi je Vlad, mi je Bikal. Pa dobro, sljedećemo ga 10. mjesec. Ko će mu Jonić? Znači, ima četvrnu. Koliko potreba, recite. Šta kažeš, Jakove, znači 10. mjesec udaraš na Balkanca, jel? Pa nema šta, šta će. Znači, to ono i dvije sta sili. Ne, otećemo ga izvaga sutra, pa je vaki, pa će mi vaki kaži koliko. Yeah.
Aj, oni, jesu taj, brat. Aj, to će ga meća opet, kućimo rano. Imao da ne bude. Avi, aj sam samo ustala ako krene, no, ej. Stejn, štala ako krene, samo ga tvrdi, tvrdi to vaš. I zovu. Sam... Ej, ej, pomate se vaga, no, kuće kako voli. Da, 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 Gasta je da ne notara, gledaš, hoće da se Korida je završena. Pa gledaj sino, kolda da radite, došla sa ih planine. Ovdje! Uvijek je bih planina. Nemoguće. Ne moguće. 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 Ne A to ti je dugo bolje jer mi nismo 3 km iz tih kuraca. Zašto sad? Pa šta ima veze jebi ti njima koji jebe. Sve razum jezik. Aj, aj molim te za leci. Ha, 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 to kakvi. Idu. Aj. Ne palac, ne palac. Ajde. Abi, no ne triba, ne triba, no. Ne triba, ne triba. Open door, please. Oh, please, door. Šta kuće išli, ne znači, tamo ovamo? Evo, ovamo. Kud hoši? Ne znači, kud hoši, ovamo. Ako je klapaju se razli. Ajde. Ovo je mrtav lag. Ajde. Mrtav lag. Stani. Hoj. Gledam, uja ima žita u galebu. Nije mu ništa, ja da se bijeto. Daj ga ovdje na roš. Uja ti sve pažljivo snima, nema ja samo... Vidi ja da ti sve gledaš. Uja gleda s kojim ćete napast. U prevodu. Hoj, hoj. Pa nema ove mali bune, ja. Nisam ja u teškoj kategoriji, ne mogu bosti ovo tebe. Koliko ima piva? Ne, teka. Ima na njegu. Sad evo, dobri, zanjuću od njega. Ovi samo budi i čeka. Nema, vidimo. Idu. Da mu je skinio brnicu šta bi napravi. Pa nema ni odvola koje je puno blejka da pušiš. Ne, ne, večera sutri, ja. 15:04. Do ponoći. Do ponoći. Nije ga vlasnik, ja. Ide. Je li tako? Igra i... Neće ni to imati. Ako, ako je Ante, volaj vreda prikolcu potra. Jel gleda, Ante? Ovo štinja popušta, ovo je taki, ne moš ti njega natrat, da on... I tu trija, samo trija skakat. Samo trija se skakat. Ajde, ajde mi idu. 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 Pa dobro, bio je to jako, eto, 20 dana. Uvijek da nije ljubo snimala kad jako, treba ona bi ulazi. Nije, nije. Ne griza. Idu. Oni koji, oni koji, oni koji grize u svo u petom, šestom godinu nema od njega ništa. Priko brda malo mora on ići. Di? Kodante, mora u Liri ići. Dobro, pa nije, vidio, opuštan ga ja sad malo, nije bija god, ni pušta.
Onda ga ja puštam svaki dan po 20-25 minuta njega i to. Ovi osebe taki biki i to je to, razumiješ. U svoja taki su svi moji bikov lin, totalno. A i ne volim da budu puno brzi. Bika treba poboriti, vidi šta bude, bit će, razumiješ. Bik ima rogove, ne zgodan nije. Tvrdoglav je. Težak je za trenirati, to je to. Šta ćemo vidjeti, šta ćemo vidjeti. Koliko je stara? Nema još jednog. Dalo? 5 u 8 minuta. 5 u 8. Pik je otak došao, svaki dan se pušta, ono, pomalo, ne, nije baš ono, a taki on, svi znaju kakvi je on, to je to. Zdravije nogu, što je najbitnije od svega. Idu! Idu! Zavada, pogura, ne. Imao 3 godine ovo je zakupira. Već ovo razmišta. Viš ti da on računicu slaži. E, duga, duga će noć biti. Neće. Još će ovo nas. Ja ću sporo žvak. Ide da ovo strani, da ovo noć vaše neđe ovdje, dok nije čovjek, ja prirodi svoje. Bike ovaki, dokle ne vidi, bika, bika vidi, bika, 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 poludi, poludi. To ne možeš poslije, mirovati, po, po. Poslije fešte Ramđe 4 litra jegera popio po diskotekama. Je li opao tako? I u nekoj kafani, u Sloveniji smo mi našli kafani da se može puštu u njoj. Bolja mu je dlaka sada. A tu kad smo ušli tu. Pa Ramu bi bolja dlaka kad ide u glas. Tu je se riješilo. 15 za 4 litra. Kaže, slika, evo gavljuj odmah. Medoni. To ti je najbolja kupovina ikad, ili jako je? Pa je, kurac. Pa ja imam žrtvu veza po obos, vidit ćeš večeras. Šta? Na ledenu. Kaže ti Sevin Savović na sultana da ga ispitaš. Kojeg si bolje kupio? Kojeg si bolje kupio? Prende moj, sve to treba vidjeti, nije to... Ko, na primjer, teškašom, baš da se oće bolje. Da, se ja za bika isto kao i za njega, šta je i iša buš na lednu i popuša. Zna, jaki zna, bit će mi to i brizno. Kaži ti, Goran Ristić, nije to roba za Rnića štalukaš. Čuješ ti, Franjo, kaj neki Goran, kaj nije roba za Rnića štalukaš. Aj, puši kobricu malu, da je vidi, da je mujo van, kaj vidi da je... Neće ona vanka, šta će puštati? Ajde, rekao sam. Ajde, bogat, ona će stati, ovdje gleda, ti si sad ti ovi isti s oba dva. E, dolu! Jedini bik kojeg je Ante meni rekao da ga treba kupiti. Koji? Prije tebe. Ova je. A zašto ga niste kupio prije? Pa sad ćeš naći kup 10 bikova. Grabovac mu je dao 25.000 eura, čovjek nije ti ja prodat. Znaš se nam otvore ti zaradiš nešto. Ma kakva, šta ćem zaradit? Šta ćem dat zarada kad ću ja otres sad kroz 15 dana jednoga i... Šta ćem zaradit? Šta ćem zaradit? Prodat ću ja vamo pa ću kupovat ove podese i klati svako 7 dana. Ajde ljudi moji, šta je se ljudi. I ovako gleda, ja jutro sam puno čuo bi kao vrsta sva. Svoji gleda kutri, ne ja bi ga pomakao nikom. Ja puga čuo bi kao sva. Vidiš kad vidi ovoga brizana vamo do ovog oboru onome, bok teba, ne može svrnuti. Samo ja volim da je ovaki, ja ne volim, ja volim da je malo to dolaz. Svaki bi koji je malo to doglav i goni na svoje, to je bi bogat. Oni koji ti barataš i kikezmet na njega. Ja mu, nema na biku mu sam. A, ne. Aj, vadi kobricu, aj. Aj, puš kobricu još. A mogu ja nju puštati? Ajde, puštije još da je malo dževa snimi, jebeno. Aj, ne, dobro. Ja rečem da će Aco Batar bit ne u paleta, nego u vrićano cimenta. Ajde, cimentirat ćeš ovo. Idu. Šteta da ne vidim. Stani. Stani, stoj tu. Ali još šteta. Ajde, idu. Ali što je mi mora mi leti gospe. Ajde, idu.
ako, iza nema. Osam četiri, šta se smiješ, bogati? Znaj, mujo, šta je peća? Znaj! To je vamo! Čekaj, gledaj šta je bećar vamo, gledaj! Ne, ne, neka šuti. Hajde bi do ovog. Brizan će biti najjači, to je 100 puta. Oj! Evo ovaj, evo. Najsigurniji u pobjedu, znaš što sam siguran, zato što žalanje ne valja. Kurac ne valja. Ti si svoj dio siguran u pobjedu. Ajde, moj prijel. Najbolji bi koji goni. Ko? Što žalanje. Goni? Goni ko ni jedan, svaki pa ti iku goni. Šta to nije dobro? Ovo ostalo, ovo je visoka nakon. Mora su ono. Sluša, Acaf, ne. Ovo nije live, Kđelje live, ovo ja snimam pa ćemo obraditi snimak. Nemoj svašta objavljivati. Obradit ćemo snimak, Jakove. Pa ne mogu objaviti da je 6 minuta, ima bezveznog materijala. Zanima. Ne, Kobrica meni je, gdje je Ivan? Kobrica je nama najviše za obitelj su. Mislim, znao koji je to mi je borba. On će sjedni robon u njega. Zapamte što sam rekao. Zna se boss bit. I zapamte te da ga ne mora izbaciti sto žralonja. Lako mi na prvu iskreno ću ti reći, bako mi slad izgleda. A to ne mora znači ništa. Sto žalonja ga ne mora izbaciti, ljude moji, to su prse do pora, njemu su noge vake. Ide Kobrica. Ljubav, moja naška će ga on izbaciti. Nikad. Kobrica. Nikad. Dobro. Nikad ga neće izbaciti. Dobro. A gdje ima još 4 mjesta, ovaj još se bik, razumiješ? Na, mali, na. Na, Kobra, na. Žralanja, moj prijatelj. Na, Kobri, na, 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 na. Na, Kobra, na, na, na. Stavim. Kobri. Ali ja. Kobra! Kobra! Koga? Sam, da. Ne moram da ovo nema šanse, vidite ćete što sam vam rekao. I nemate pojma šta je ovo. Dobar, nema bik, nemate bik fit. Muja ga zna dobro šta je ovo. Dobro! Ma razvalit će ga, ja vam govorim da ćemo izgledati, ja mu sam i desni rogom dobro. Muna se zna, bosti, to je strašno. Dobro! Kobri! Kobri! Dobre, Kobri, dobre. Kobri! Njega ćeš drali, zmaz. Nisam rekao sve moguće da se desi, a teš. Sa najgoroj će biti ima 900 kila do borbe, a zdravo ne bija pametniji, pisao na ramis. To će biti lakše. Dobro! Na, na, na! Dobro! Dobro! Ostao da nek se malo ići. Dobro! Ostali san! Dobro! Uzmu koliko možda, a? Ja sam ti abos toga, Medonju Samora iz razloga da bude ljudima zanimljiviji, jer moj bik ovi, na primjer, ne more biti zanimljiv kad se ni... Pobjedija je bika ovo. Razumiš? Ali ovi bik će njega dobost, neće ga dobost, nego će ga poniziti, zapamati. Dobro! Ponizit će ga, poniziti, ja ti govorim. Da će ga poniziti. Šta nije, ej, on nije kopa, ja mislim to tako ima pogodne. A bi ja prvo odnosno formu vrata. Dobro, nije mu joj kopa ima pogodne nikako. Ne kopa nikako. Koji? Ti si tvrd ko beton i dobro. Dobro! Ovo došli gosti pa malo da se pokaže. Sada nas pobaca ovdje. A još ovo godine srednje, bolje. Šteta roga je. Odi ga. Evo, uskutova sam ga, perfekt. Usta ga vidjeti, usta laju, usta, usta. Pište čak, pište. A, Kobra, na, na, na. Dođi, dođi, hop! Abija, samo to rubu, raz.
Dobro je! Paket ćeo vidjeti. Dobro, dosta! Dosta! Pa šta radi? Baš, baš ćeo. Jo, damo, da. Jo, kobri. Daj ga potiru. Cili u područje. Babi ga, babi ga! Beži, abi!